Ako su mi uskraćene ovozemaljska uživanja, seksualni nagoni, zašto da budem zadovoljan takvom odredbom čitav život sam u frustraciji? Pita čovjek njemu, nije pojasnio mnogo pitanja, ali eto, njemu su uskraćeni ovozemaljski, kaže, užici, seksualni nagoni, pa zašto da bude zadovoljan Allahovom odredbom? Insan treba, bez obzira, nekome će se desiti da je imao nezgodu pa je slomio ruku, neko slomio nogu, neko je se razbolio i tako dalje. Insan treba, kada je u pitanju kader, da bude zadovoljan sa onim što mu je uzvišeni Allah propisao, ono što se desilo. Treba da se strpi, insan ne zna. Možda ovaj vrat, možda da ima neke veće seksualne nagone, možda bi svaki dan činio blud i nemoral. Pa ga je uzvišeni Allah možda sačuvao od toga tako što nema neke velike seksualne porive i nagone. Tako da insan bez obzira, znači, u čemu da bude i čemu, znači, šta mu se desilo u životu kroz njegov kader, iz njegovu sudbinu, treba da se strpi jer je uzvišeni Allah El Hakim, mudri, i sve se dešava sa mudrošću.